prvi put, a boga mi poslednji, pošto knjiških moljaca više neće biti. Zaokružili smo da ih ima 100 tačno. Knjižica ima prvih 68, na Fejsu možete naći izbor iz tih 68, znači ne sve, ali možete naći sve ove nakon toga, dakle od 68. do 100. Dušan je trebalo da bude i prošle godine ovde iz ove, a nažalost uvek se nešto ispriči, tako da prošle godine sam ja onda otkazao, ali sada sam čvrsto obećao domaćinu da ću se pojaviti makar i tu. I sam. Ja sam Zoran Penevski, scenarista stripa Knjiški moljci, ilustrator je Dušan Pavlić, jedan od najvećih, ja ću reći najveći srpski ilustrator ikad. Sa svom nepravilnošću to ikad. Dušan je, da kažem, čovjek koji živi crtanjem, dakle ne može da živi drugačije, on ne bi bio živ ako bi mu zabranili da crta. Dušan i ja se znamo i zapravo sarađujemo u kreativnom centru, mi smo tamo zaposleni, a Dušan, osim toga što radi kao likovni urednik u kreativnom centru, ilustruje i knjige kreativnog centra i popravlja ono što drugi ilustratori ne stižu, dizajnira takođe sve ono što treba da bude bolje u kreativnom centru, a niko drugi ne može da uradi. Pored toga stiže da crta za sebe, da crta za ilustracije za iStock, tako da možete da kupite njegove ilustracije po želji. Ilustruje za više izdavačkih kuća u Britaniji, ranije je ilustrovao i za neke francuske izdavačke kuće, knjige za decu. Radi još koješta, a nije mu bilo ni to dovoljno, nego, pošto se mi družimo i znamo se jako dugo, jednostavno je došlo do toga kao, hajde radimo i mi nešto zajedno, dakle, osim toga što imamo gomilu stvari koje radimo, i tako je došlo da smo smislili kao hajde stripić, pošto sam ja bio veliki fan i veoma, da kažem, promoter njegovih opelinih Parazite koje je radio jako davno sa Slobodom Miladinovim. I on je rekao samo kao, ajde ti čitaš te knjige, pa daj nešto s moljcima, knjiškim moljcima, tako to. Ja kao, dobro, ajde, zvučao malo glupo u početku šta da radi sa knjiškim moljcima. I onda sam pomislio, pa dobro, u stvari, da, priznajem, čitam mnogo, razumijem se u književnosti i ostalo. Niko nije ništa uradio sa knjiškim moljcima, niti ih definisao zapravo. I onda smo došli na ideju, hajde da napravimo bića, dakle, moljce, ne mogu baš da budu insekti, moraju da budu malo zabavniji, smešniji. I tako smo nastali Filip i Olga kao nekakav nevenčani bračni par, a kako tu uvek biva, svako ko piše, piše zapravo o sebi. Filip i Olga, oni koji me znaju, znaće otprilike da je to prekopirani deo mog života, a Dušan će takođe u crtežima moći da otkrijeti njegov privatni deo života i način razmišljanja koji imamo obojice. Knjiški moljci su počeli prvo kao, hajde da kažemo, nešto što može da bude zabavno iz velikog sveta književnosti, ali sad kako ih definisati? Kao bića koja, ako su moljci, ako žive u knjigama, onda nemaju baš neku veću percepciju i onda za njih zapravo postoje jedna dvostruka vizura. Oni su knjiški moljci koji zaista mogu da žive u knjigama, ali paralelno oni su i bića, ajde da kažemo, nalik na ljude koji takođe imaju formate knjiga koje mogu da koriste. Tako da postoji tu jedan samo mali dvostruko ogledalo kada su u pitanju ovi knjiški moljci.
ono što je, dakle, za njih karakteristično, ja se nadam da je neko bar ikad naleteo na njih, oni su knjigoždari, papiroždari u širem smislu i razlikuju se po tome, pošto ono što znači reč knjiški moljac kod nas, a to je, dakle, čovek koji mnogo čita, koji je zavisan od knjiga. Dakle, oni doslovce biološki zavise od toga što jedu, ali i simbolički, pošto su knjiški moljci, oni vare i žive to što jedu. Tako da njihov govor, njihove misli, njihov odnos prema svetu je provarena književnost, odnosno provareni sadržaj papira. Tu se, dakle, otvorilo jako mnogo, kada tako posmatrate svet kao jednu otvorenu književnost, odnosno otvorenu štampanu stvar, koju još kad pojedete možete da pokupite ukuse kvaliteta onoga što pruža tekst na toj hartiji. Tako da možete da podrigujete na Šekspira i to su jedina bića koje to mogu da urade i da to ima svoje, dakle, logičko, duboko opravdanje. Ništa tu nije izmišljeno, nego oni zaista podriguju na Šekspira. Oni mogu da jedu, spomenuh malo čas isto, pokondirane tikvice, jer pokondiranu tikvu znate, ali oni mogu da napravi pokondirane tikvice, jelo od toga i tako dalje. Znači, pokušate da posmatrate svet drugačije. Za njih je italijanski kuvar zapravo italijanski restoran, jer je to pozicija koju oni imaju i tako dalje. Znači, ono što je bilo kasnije zabavno, da ljudi koji su zavolili taj način pogleda na svet, tu vrstu humora, počeli su sami da dopisuju šta bi knjiški moljci rekli kada bi pojeli rok enciklopediju, na primer, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, po meni, zato i prestajemo. Ja sam faktički već jednom stao, ali su ljudi, mnogi naši prijatelji su hteli da nastavimo još, pa sam rekao u redu, bit će do 100 i tu ćemo stati, jer faktički nema potrebe više da idemo dalje, jer ono što sam hteo, to je instalirano. Dakle, instalirali smo jedan pogled na svet. Jedan jedinstven ugao, nema ga niko drugi, bilo je zabavno i meni i Dušanu i time ćemo priču zapravo i završiti. Kako smo radili? Jednostavno, ja napišem scenarij u Dropboxu, Bojan ga pogleda i on ima slobodne, odrešene ruke. Ja inače kada radim sa autorima, volim da radim sa autorima koji su gotovi autori, koji znaju šta hoće, koji imaju likovnu izgrađenost i ja samo dajem određene smernice. Dakle, ja ne volim da pišem detalje, ne volim da ulazim u to šta treba da bude nacrtano. Naravno da ću biti onaj koji će da koriguje ono što nije dobro ili sugerisat ću ono što mora da bude navedeno, ali zapravo ja zaista volim da radim tako što sa autorima mislim da smo 50-50, dakle svako ima svoj deo posla i radimo nešto što treba da nadgradi pojedinačni deo. Tako da Dušan, ja imam svoju vizuru u scenariju, a Dušan ima svoju likovnu vizuru i mnogo puta te igre su najlepše moguće. Dakle, jednom će tekst biti taj koji će povući, jednom će crtež da izvuče stvar, u sredstvim okolnostima će se to spojiti pa će i tekst i crtež dovući potpuno ove stvari na poseban nivo. S tim u vezi, meni je jako draga jedna tabla, baš sam dugo pričao Dušanu, znate, vremenom kako mi radimo, dakle, radili smo nekoliko godina u knjišne moljce, otprilike znate šta ljudi već očekuju, znate koji je vic u pitanju ili stav, odnos između Filipa i Olge, a uvijek sam nekako imao nekoliko priča ili vice koji bi bili baš ono za mene, za moju dušu i faktički ne zanima me šta će drugi da kažu. I jako dugo je stajala 90-ti, jer sam
mislio to može meni da bude zanimljivo, možda još desetini ljudi koji znaju te knjige, ali koji će shvatiti to. Međutim, na kraju kad sam digao ruku kao, ma daj uradi to, hoću ja da nacrte mi ovo. I na kraju se ispostavilo da je, evo, možete vidjeti, ima 158 lajkova, 23 šera, itd. Da su ljudima jako dopalo. Dakle, znate Filipa i Olgu, oni su bračni par, uvek ta tenzija muško-ženska, ako već nije knjiška. Naravno, Filip je mali debeo žderonja, Olga je kao i svaka žena visprenija, umerenija, ona je ta koja vodi i osmišljava porodicu, ona je organizator, ona je dama, a ovde je, dakle, jedna scena krajnje statična. Dakle, ako ste pogledali, znači u pitanju svako čita svoju knjigu, on kaže hoće da idemo na put, u pitanju je roman Cormaca McCarthyja, on je samo ovde malkice sam potaknut. Put je roman, nije bitno sada da li misle da čitaju ili se zezaju, hoćeš li idemo na put, ili je to poziv, hoćeš li da večeramo. Dakle, najveći broj knjiških moljaca je uvek imao nekoliko tih slojeva u svom tekstu, da li na doslovno značenje, da li misle na knjišku ili na njihovu žderačku varijantu. Ona kaže, ne radi uvijek na piknik pored puta, braći Strugacki. Ovde sad postoji 4. nivo koji sam namerno stavio, jako bih voleo da imam čitaoca koji će razumjeti sva 4 nivoa. Dakle, osim što bi to bila put, ne, hoću piknik pored puta, da hoćeš da jedemo knjigu Put, ne, hoću da jedemo piknik pored puta, odnosno imamo piknik pored puta. I postoji nivo čistog značenja. Ako ste čitali knjigu Put ili gledali film Cormaca McCarthyja, suštinski, poetski tvrdim dakle, da je piknik pored puta decenijama napisan pre Cormacovog romana, mnogo bolji, isti, identična priča je u pitanju. Po romanu Piknik pored puta snimljen je Stalker Tarkovskog. Tako da postoji tu, uvek postoji, kada pominjem određenu igru knjiga, i zaista jedna književna zezalica ispod, ali nebitno je. Ovde smo dakle samo na tome, hoćeš da idemo na put? Ne, hoću piknik pored puta. Steinbeck, bolje Faulkner. Eko, Calvin. Fielding, Stern. Nadam se da znate pisce o kojima pričam. Pauza, volim te, ja te. Znači, i kad god se razlikuju, njihova zajednica je ipak ta koja će ih vezati. Nebitno da li vole različite pisce ili im se jedu druge knjige, oni će ipak biti zajedno. I ta vrsta celog obigravanja muško-ženske veze preko književnosti, preko duhovitog zezanja, poetskog zezanja takođe, nije bitno što oni govore samo Eko ili Calvino. U jednom od ovih šerova jedan se dobro zezao ipak Calvino. Govorimo i poetski, dakle, zaista i o knjiškoj vrednosti, da li više voli teka i misle da je Calvino bolji pisac. Tako da, knjiški moći su, eto, ta jedna avantura koja je trajala 3 godine, a zahvaljujući jednoj nagradici koju smo dobili na salonu, sad Nigoru se to dopalo i on je teo to da nagradi, a onda je na kraju došao da nam kuka kako svako ko dobije tu nagradu Sistem komiksa nikad ne dovrši album. A onda su mi rekli, pa mi ćemo da uradimo album, nema problema. I tako je došlo do ovog izdanja. Mi smo, naravno, kad god kažemo, kad god je bila ta nagrada u pitanju, mi smo stajali za toga da bi mi to radili. I stvarno ovo je bilo nešto što nisam očekivao, jer prethodna duše jeste na neki način vekovnici su kasnije, mi smo dali nagradu Joci u Kropini i Marku Stojanoviću, koji su obećali da će raditi album, ali njih dvojica nisu zajedno, ali Marko je na nešto krenuo sa tim vekovnicima, pa je to kao posebno, eto, bila taka neka priča. Jedan od naslova koji našu izdavačku kuću drži da ne bankrotira, to je gura dalje, je Calvin i Hobbes, su Calvin i Hobbes.
nama je ova priča delovala kao na jedan stepen iznad, ozbiljnija, ali opet tako onako prijemčiva i svidela nam se. Imala više nekih onako, da kažem sad iz naše vizure kao izdavača, gde ona tu može sve da nađe put do kupca, ko bi to mogo da kupuje, uvek se kaže da su žene kupci knjiga, mi kao kroz stripove nemamo tako nešto, čak su neke druge izdavačke kuće krenule sa nekim opet italijanskim likovima, ženskim likovima u stripu, pa da vidimo da će toga da se primi, ništa to čini mi se nije baš tako dobro išlo. Na svu sreću, eto, mi smo došli do Moljaca, oni su se super pokazali, radili smo dve varijante, meko i HC, tvrdom pakovanju. Jedino nam je žao što nismo uspeli da dođemo do otkupa knjiga. Kad je bio otkup knjiga, prosto biblioteke, za razliku od pojedinih, ovde ste u prilici biblioteci koja ima svoj primjerak, nisu imali sluha i opet je to naše, ja malo pre sam sa kolegom počeo da pričam, fali nam ta podrška države, jer čini mi se da je presuda da naši autori prvenstveno budu nekako adekvatno plaćeni i da samim tim žele i ostanu da rade, da budu u ovom poslu, a ne da se hvalimo time, ko što je Bojan rekao, da više desetina naših autora radi za strance. To je lepo i dobro je bilo jedne godine reći sledećih 5, sledećih 10, ali već 20 godina to govorimo, nešto tu onda nešto ima. Ali ovo izdanje u stvari treba hvaliti i fenomenalno izdanje. Ja sam ga na sajmu knjiga, imam priču za Calvina i Hobbesa, kad dođe neke koje, znači kad vidim da nije strip kupac, ja kažem uzmite Calvina, platite ga, ako vam se ne sviđa, sutra ga vratite. To sam radio i sa Filipom i Olgom i te godine, kad je izašao sajam knjiga, bio nam je jedan od prodavanijih, ako ne i najprodavaniji nastav. Za otkup zanimljiva stvar. Dakle, veliki broj ljudi koji lajkuju Filipa i Olgu jesu upravo bibliotekari. Čak i po imenice znam vrlo ugledne predstavnike raznih biblioteka, ali poenta u tome što biblioteke nisu mogle da otkupe knjiške bojice zato što takozvani žiri, odnosno taj izbor ljudi koji je birao šta uopšte bibliotekama može da se ponudi, nije konstatovao stripove, pretpostavimo da i ne zna šta su uopšte stripovi. Tako da, mislim da je problem je do tog eliminacijnog zapravo dela. Da, dobro, mi tu nismo mogli da nikako dotičemo, da, žao nam je što to tako prošlo, ali dobro, mislim, možemo i žive svoj život u knjižarama, svi sad izdavači imaju problem sa mestom, ekspanzija je prosto puno naslova ima i u ovim lancima Delfi i Vulkan koji imaju najviše svojih. Mi kao sistem 150 i više naslova prodajemo možda 10-ak i jedan od tih je su i Filip i Olga već koliko to sad si rekao, nije da 2 godine, sad će treća stvari. Takođe, za one koji vole i širu priču, pošto naravno veliki broj naših kolega, strip autora, je takođe pratilo Filipa i Olgu, onda smo mi jednostavno pozvali da gostuju i naprave svoje viđenje Filipa i Olge, odnosno knjiških muljaca u širem smislu, tako da na kraju postoji galerija koju su dopunili Tihomir Čolanović, Dobrosav Bob Živković, Ivica Stevanović, Andrej Vojković i Marko Somborec. Tako da je, eto, time učinjena, tako kažem, čast i nama, a i mi smo počastovani što smo imali još ovakve goste na temi. Nažalost, ne verujem da ćemo dobiti album, ali to što Somborac ima jedan nedostupan njemu dugujemo posebnu zahvalnost, pošto je on, kad smo pozvali njih da li žele da urade nešto, Marko je prvi uradio jedan kaiš, a onda su ostali kako su radili pristizali i kada je on vidio šta su drugi nacrtali, onda je rekao ne, moj nikako, i onda je uradio potpuno novi
u full color na cijeloj strani, da bi on bio bolji, da bi bio u rangu sa ostalim kolegama. Jer je bilo važno da bude dobro predstavljen. Tako da hvala i brojnim kolegama koji su davali podršku i još uvek su nam daju zapravo ti komentari i dalje stoje na Facebooku. Eto, toliko ako želi neko nešto da pita. Ovdje je jedan od primjera, znači da bude također još jedna stvar jasna, da smo hteli, mi bismo od Filipa Joge napravili mnogo popularniju varijantu, a to je vrlo lako. Znači, ako biste preveli strip na srpsku svakodnevicu, odmah bi se to proširilo, pročulo i to bi bilo jako zabavno, ali to je upravo jedna stvar koju ja nisam prvi želeo. Dakle, srpska stvarnost ili domaća stvarnost u stripu se samo pojavljuje kao jedna moguća refleksija onoga kako Filip i Olga žive. To što mogu biti direktni na nekoliko mesta zvuče direktno, ali oni su zapravo govore samo iz tog svog sveta. Ovdje je jedan od takvih. Kada Olga užasnuto viče da, nemo da verujem, pojavio si mi celu trilogiju Igor i gladi. Čoj nije mi do igre kad je glad u pitanju, ispravlja Filip. A pravo ti kažem, svi ti hitovi meni su pomalo GMO, pošto je problem hrane GMO-a kod nas aktuelan, pa ovo je jednostavno samo bio priča kako bi GMO moglo da se tumači iz ugla Filipa i Olge. Dakle, šta ti je to? Pa glukasto mi diakritetski objekat. Tako da to može da bude jedna mala pošalica definicije GMO-a u knjiškom smislu, onako kako bi jedan žironjak kao Filip mogao da poveže stvarnost iz svoje perspektive. Ovo isto jako volim i to će biti poslednji koji ću vam reći. Dakle, Olga, da se moja autobiografija zove Poslednji knjiški heroj ili jednostavno Zadovoljstvo u tekstu. Zadovoljstvo u tekstu je već napisao Roland Barthes, sveznajući narator. Olga mu kaže i zaključak je kad imaš ženu, nemaš izbora. Izvini, htio sam ja samo nešto da te pitam, pošto su Stučki momci se prvo pojavili na salonu. Da li je to bila jedina tabla koja je bila tamo, odnosno koliko ih je bilo? Bilo ih je četiri. Tri. Da, dobro. Su to prve zaista, pa su tek ste naknadno da krenuli da radite više da bi mogli... Ne, prvo su i... Mi smo počeli da radimo to na Facebooku. I onda nakupio, mislim, bilo nekih 10, 15 ili 20 možda već je postojalo. I onda kao Dule, aj za salon da pošaljemo u šalju. Nije bilo namenski, nego imali smo kao plajden na salon da pošaljemo. Od štampanih izdanja, znači u papirnatom obliku, moljci su izašli u Parabellumu, izašli su u Brazilu, jer smo konkurisali na festivalu karikature i stripa, Sao Paulo, mislim da je sad, ne, nije Sao Paulo, nego je na K ime jedna reč, ne mogu sad im imena grada, poznati i svetski festival. To, ta reč. I tu smo prošli sa Kajšom ili dva, ne sjećam se uglavnom, i to je izašlo u katalogu, na engleskom. Pošto smo radili par tih engleskih varijanti. Par tih engleskih varijanti smo radili jer su se dopali Polugravetu, imate i preko Modesti komiksa, Žika Tamburić ih je gurao Polugravetu. Polugravetu se to svidelo, samo nema vremena se time bavi, a Žika nas tera da mi prevedemo sve na engleski da bi on to gurao jer ima odziva na to, ali kako da kažem, time bismo se bavili da nekog to zaista zanima pa da onda radimo englesku varijantu, a postojećim ne mogu svi da se prevedu na engleski doslovce i to je sad tako u nekom levitirajućem stvari, ali ne verujem da ću se baviti
time da guramo to na engleski. Pitanje koliko bi engleski čitaoci imali asocijacije na anglične književne dela kao i mi. Da. Za englesko tržište, znači za njih bi se pravilo, u stvari najprije smo pravili baš kao crve, kao bookworms. Međutim, shvatili smo da to je bio dupli posao, tu bi previše vremena oduzima, nego smo samo onda ih formatirali, dali smo im samo kao neobični engleski termin da budu flying bookworms ili tako nekako, ne znam. Potpuno su neka veštačka bića, znači nisu klasični crvi na engleskom, nego su Philip Yoga, samo imaju drugačije karakteristike. A vicevi određeni mogu, znači bar pola, ja mislim 60% ovih mogu da se na engleski prevode bez problema. Ima mnogo njih koji na engleskom mogu da im ja smislim izvrčku da budu bolje na engleskom, ali potom. Ne postoji na engleskom izraz book moth. Ne postoji, znam, ali mislim da bi baš bilo dobro da se zbog te igre reči i zbog toga što podsjeća na bookworm, book moth, možda ne bi bilo loše da se baš namerno nagazi po tom pitanju i da jednostavno puknete i pravite se ludi. Mislim da bi to bilo mnogo bolje nego da sad očekujete reakciju čitaoca koji će to da u glavi okrene kao da su očigledno ne crvovska bića. Pravo ti kaže, ja ne znam kako je Žika odlučio, uglavnom našli smo neki taj deo, uglavnom nije promenjen crtež, oni su i dalje tako sa krilcima i insektuoznog izgleda, nisu promenjeni, nisu crveni, nego su, pravo ti kaže, stvarno ne znam kako smo ih preveli. Neka bude book moth. Sad Zorane, pitanje isto, totalno možda blesavo, ali gledajući bar malo ovako i ovo što sam čitala, jesu se javljali neki producenti za neku ekranizaciju na TV-u? To bi bili zanimljivi skečevi? Jel? Daleko. A to svugde postoji, pred neki dnevnik, a ovo je onako, ne znam, baš zanimljivo. Bar meni delu iz ove perspektive, onako. Pred one naše iskoje nazove ozbiljne teme. Ovako, potencijal postoji, znači da ja hoću i da sam dosadan kao što nisam, i da sam bahat kao što nisam, ja bih ovo prodao inostranstvu bez problema, ali da se bavim tim. Ali ja se ne bavim tim, mene to ne zanima. Ako neko naleti i hoće, nek mi kaže, radit ću, ali da ja sad krećem i da se guram, nisam tako. Zapravo, ako se teško gura u biblioteke, onda to je sve zelo. Onda je trebalo preskočiti komisiju. Lakše je nego u svetu možda. Ja mislim, produkcijski mi ne deluje da je nešto zahtevalo. Nije zahtevno produkcijski, ali zahtevno autorski, da prosto prilagodi novi tržište. Ali ne znam, dijalog, živ je jezik u pitanju, prosto. Ne, ovo je, znači, iskreno, ovo je savršeno sa Guardianom nedeljni dodatak. To je savršeno. I znam tonu viceva na engleskom kako bi zvučali i to je savršeno. I Paul Grau, kad me pitao kako bi ovaj vic rekao na engleskom, kažem to sve je bilo bez problema. Samo treba time da se bavi neko. Ja ne. Hvala.